Ponovo smo u studiju. Devojčica stara 14 godina izvučena je nešto pre 17 časova ispod ruševina nastrešnice železničke stanice u Novom Sadu koja se danas obrušila. Prema zvaničnim informacijama poginulo je 8 građana, 2 teško povređeno. Rešišćavanje ruševina još traje, a do rušenja je došlo negde oko 11.50. Prve zvanične informacije, ministar policije i premijer saopštili su tek oko 3 sata popodne. Na licu mesta je naša novinarka Maja Repić. Maja, šta se dešava u ovom trenutku? Senka, izvini, upravo u ovom trenutku nam je saopšteno da će ministar Vesić za 5 minuta doći da nam da izjavu za medije, što smo i malo preočekivali, jer su nas pre nekoliko trenutaka pustili da priđemo upravo do tog mesta gde se obrušila betonska konstrukcija i nadstrešnica. Evo sada će, dakle, za nekih 5 minuta ministar građevine Goran Vesić dati novu izjavu. Među vremenu, samo ću kratko, od našeg poslednjeg uključenja videli smo da je prošlo nekoliko vozila hitne pomoći. Znamo da su 2 osobe, jedna žena i jedna mlada devojka izvučene i da su prevezene kolima hitne pomoći. Za sada ne znamo kakvo je njihovo stanje. Predlažem da se uključimo brzo sa nekim novim informacijama da čujemo šta će nam saopštiti ministar Goran Vesić. Hvala ti, Maju. Među vremenu smo svakako saznali informaciju da je ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić rekao da je ipak 11 žrtava. Dakle, informacija koju ste vi dobili tu na licu mesta, bilo je 8 žrtava. Da li se nešto menjalo umeđu vremenu? Da li ste dobijali bilo kakve informacije? Da. Tako je, Senka. Ovde se novinarima ne saopštavaju praktično nikakve informacije. Poslednje što smo mi čuli je danas ovde oko 2 kada su se obraćali ministar Ivica Dačić i premijer Miloš Vučević. Tada je rečeno da u tom trenutku se zna da je 8 stradalo i onda smo pre nekoliko minuta saznali, dakle, da je na televiziji Pink saopšteno da je 11 osoba poginulo i kako se navodi, ministar Ivica Dačić obratio se iz Novog Sada, ali to se očigledno nije dogodilo za sve medijske ekipe, već smo to saznali dakle, iz nekih drugih medija, s obzirom na to da kažem da smo ovde sada poprilično udaljeni, što je naravno i logično od samog mesta gde je došlo do nesreće i da nam se praktično niko ne obraća i da se i dalje ponavlja ta praksa da se najviše nekih neproverenih informacija ponovo objavljuje u medijima dok i pre nego što sami zvaničnici izađu sa nekim novim podacima. Tako da evo vidjet ćemo da li ćemo nešto novo čuti od ministra građevine i naravno mi ne znamo i dalje da li je to konačan broj kada je reč o onima koji su se danas nalazili ispod nadstrešnice u trenutku kada se ona obrušila. Hvala ti, Majo. Očekujemo naravno da nam se vrlo brzo javiš čim dođe ministar građevine kako bismo čuli da li on ima bilo kakve informacije kako je do ovoga danas uopšte moglo da dođe.